Ćao, cure! Evo, dobrodošle opet u novom videu. Mislila sam da ću tamo snimat, gde sam si napravila onaj predivan kutak za snimanje. Mada je to nemoguće. Razmišljam već par dana kako ću ja da tamo snimam. Jer snimam uvijek kad Dana ide spavat, jer samo tad mogu. Gde ima prirodna svjetlost, inače mogu po noći. I Dana tamo spava gdje da ja snimam. A gdje da je stavim na drugo mjesto spavat? Žao mi je, negdje da spava u krevetu ko što treba. Tako da je mama opet u dnevnoj sobi. Hvala vam puno, prvo kao iz srca vam hvala za sve predivne komentare na prošlom videu. Ja sam se potrudila, nadam se da vam se sviđalo, koliko sam vidjela jeste. I sve ste mi pisali na Instagramu, tada ja mi volim najviše ove sit down videe, tako me ovo opet, još jedan sit down video, sedim. I danas ćemo pričati u jako, jako interesantnoj temi. Što je uvijek tema, što se ta tema nikad ne prestane da se priča o njoj. Neka tema koja je možda malo TMI, too much information tema, ali svejedno ja mislim da se treba čuti, da treba pričati o tome barem na neki informativni način, zato da žene se ipak znamo i u tom stvari, kad dođe do tih stvari tako i ponašati. Dakle, ako vas zanima šta je za muškarca dobar intiman odnos, onda si pogledajte ovaj video dalje. Sad, kao prva stvar, moram jednu jako veliku stvar da kažem. Ja nisam muškarac, verovatno znate. Ali kažem to zato da možda kod svakog muškarca ipak to nije tako. Imamo različite vrste muškaraca što imaju razne utjecaje svoje familije, što imaju Oedipov sindrom, to je onaj što su previše vezani za majku. Imamo muškarce koji su bolesni u tim stvarima. Tako da ja ću pričati za muškarca koji je u nekim normalima, da kažem, u nekim normama i odrastao sa normalne porodice, što svi znamo šta se smatra pod normalno, barem nadam se, i koji je sa vama u vezi. Neki muškarac koji je sa vama u vezi, koji vas voli. Ili ste u fazi koji ste tek počeli da radite intimne stvari i još ste zaljubljeni. Da se zna u kojem tipu muškaraca ja pričam. Ja? Okay. Prva stvar, jako bitna stvar, je vizualna komunikacija. Za muškarca, cure moje, žene, devojke, pojma nemate kako je to bitno. Zašto ja uvijek kažem, dajte na sebe, gledajte na sebe, gledajte da ste u ženskoj energiji, gledajte šta radite, gledajte kakva vam je kosa, kakve su vam zube, kako vam je veš, da mirišete, da se negujete, zato što je jako bitno da ste vi sama sebi jako bitna i s tim kad ste vi sebi jako bitna, imate visoko samopouzdanje i nema privlačnije gole žene koja je puna samo pouzdanje. Ja? To je neki trigger za muškarca i kad vas on vidi golu ili u vešu i kako vi to znate sebe da nosite ili u tom vešu kad se predstavite, neka je veš lep, neka je sređen. Ja puno novca potrošim za lep veš jer ja mislim da ako se ja činim lepo ispod svega toga što sam ja obukla, pa ne treba nekome da pokažem, nego se ja osjećam dobro, tako i delujem dobro, zato što mislim da je to jedna između stvari koje žena mora da ima jako lep i kvalitetan veš. I ne zaboravite to. Tako da, vizualna satisfakcija, da kažem u tome tako, za muškarca je jako bitna. Da se vi u svom telu jako dobro osjećate i da to i pokažete kad dođete u neki intiman odnos. Druga stvar je intenzivno gledanje u oči. Sad, da ste vi možda mlađa populacija, oko 20 godina, pa i muškarcima to i možda čak i vama malo nezgodno kad dođe do tih stvari da se gledate u oči. Ali ako muškarac pređe neke određene godine ili kad je jako zaljubljen ili čak vas već i voli, mu je to jako bitno. Znači, kad dođe do nekog odnosa, gledajte ga duboko u oči. Zašto je to bitno? Ne samo da je to jako veliki i intenzivni
ja, da tako kažem, intimni trigger, nego je to jako bitno kako se vi povežete sa njim, ja. Mi žene se zaljubljujemo, da se to uopće kaže tako na srpski, razumete me, kroz intimni odnos, ja, muškarci ne. Ali kad su oni već zaljubljeni i kad su oni već u nekom fazonu, da kažem, voljenja žene, oni se emotivno vežu za ženu i intimnom odnosom dok se vi duboko gledate u oči. Znate, muškarci su u tom periodu kad oni rade te stvari jako, jako osjetljivi i tu možete da u navednicima iskoristite najbolje ženske, da kažem, efekte u toj stvari kad radite. Gledajte ga duboko u oči i neko gleda vas duboko u oči. Vi ćete se međusobno jako, jako povezati u intimnom odnosu i to je bitno za vašu vezu. Ako imate već decu, ako imate ne znam šta već zajedno, vi ćete se te skroz povezati. Jako, jako bitna stvar za dobar odnos u vezi. Treća stvar, jako bitna stvar je ta da imate, oprostite, da imate, nešto mi palo oko, da imate jako dobru komunikaciju sa vašim partnerom. Znam da je to ipak malo ono, kako bi tome rekla, malo nezgodno, a ako niste otvorena osoba, je pogotovo kad je to za njega tabu. Ali ako vi imate sa vašim muškarcem otvorenu komunikaciju, je to za njega jako velik plus da se još više veže za vama. Znači da vi njemu možete da mu kažete šta vam paše, šta vam je domaće, šta nikako ne volite, gde se ne osjećate dobro, gde se osjećate bolje. Jer je za njega jako, jako bitno, jer vas samo na taj način može i zadovoljiti. Četvrta stvar, bitna stvar, i to znate žene, kako se, pošto ako me pratite dugo, znate šta je Hero Instinct, ako ne, daću vam link tu gore. A kako se pravi herojski instinkt? Znamo da je jedna od jako bitnih stvari komplimenti. Da, komplimenti. Znači da muškarcu pružimo komplimente, znači da ga pohvalimo. I nemate pojma kako to divno, divno, divno utica na muškarca. To pravi čuda. Kompliment ne ide se samo u tome da mu vi kažete dobro je bilo ili lijepo je bilo, nego da pohvalite njega kao čovjeka, nek vidi da je on bog i batina u tim stvarima za vas. Znate, takav muškarac koji od žene dobije tu satisfakciju da je on bog i batina u tim stvarima za nju, on će uvijek želiti samo s njom te stvari da radi, jer ona njemu dadne taj osjećaj da je neko i nešta u tim stvarima. I to dolazi u zavisnost i to dolazi u hero instinct. I to za ljubav jako pozitivna stvar. Peta stvar, muškarci vole da ste otvorena u intimnom istraživanju. Mada je to neka stvar što, na primjer, za mene je bila jak velik tabu. Ja nisam neki eksperimentaš i takve stvari. Ali kad ste vi u nekom odnosu sa muškarcem, znači vi se volite, vi imate neku lepu, predivnu vezu i on bi možda želio malo da začini vaš odnos. Pričajte o tome i budite za neke stvari koje su vama ugodne otvorene. I onda nađete neku skupnu tačku gdje možete zajedno da uživate u tim nekim čak i novim stvarima. Šesta stvar, svak muškarac želi da njegova žena, devojka, cura postane opsenuta sa njime. Opsenuta sa njime u tim stvarima. To ne znači da vi još uvijek niste tajanstvena, da ste još uvijek dama, da ste još uvijek ona top, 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 što uvijek ne zna ko nije. Ono, pa voli me, pa ne voli, pa da neće pobjeći, ali neće, pa voli me, pa ja je volim, ali on uvijek trči malo za nju. To je jako dobra stvar i to uvijek stoji. Znači, kako biti dostupna, nedostupna i u vezi. To sve stoji, ali ja govorim u onim stvarima, znači u intimi. Da ga vi uvijek poželite u tim stvari. Nema većeg zadovoljstva kad muškarac zna da vas je u intimnim, da vas je u intimnom odnosu zadovoljio. Znate, to je ko heroin.
To je osjećaj od koga je on zavisan. Kako? Šta sam joj uradio? Jedva čekam opet. I on, ne samo da on čeka opet, on jedva čeka taj osjećaj koji mu vi dajete da vi to želite još, ali još želite samo od njega, jer zbog njega ste vi uživala, vama je prelepo, on je za vas neko i nešta i za vas je napravio one stvari u koje ste vi samo sanjala. Ja? Muškarca zadovoljiti u tim stvarima nije toliko teško, nego je teže zadovoljiti ženu u intimnom odnosu. Ako vi njemu date neku potvrdu, zadovoljstvo da je on vas osrećio, zadovoljio u intimnom odnosu, vi kao da ste njemu stavila krunu na glavu i rekla mu da je kralj za te stvari. Znam da i muškarci gledaju ponekad moje videe i da će sigurno muškarci pogledati ovaj video, pa da odmah naglasim da pričam za muškarce koji su u vezi, koji vole svoje žene i koji su zaljubljeni. I da to nisu neke tačke što se to tako treba da radi. To su samo neke observacije koje su ljudi radili i istraživali i nekako ih skupili u neke knjige, u neka predavanja i onda sam ja to od svukuda malo povukla i napravila neki svoj zaključak kako bi to trebalo da ispadne. I na kraj krajeva, u pravu sam. Da znate, jako sam u pravu. Tako da, ako koju od vas zanima više kako se ponašati u vezi i kako doći u neku pametnu vezu, na koji način ja imam love coaching, što već znate, sve informacije su ispod ovog videa. Tako da, evo, ja sam nekako zaključila ovaj video, nadam se da vam se sviđao. Pišite mi šta bi još želele da čujete i da gledate od mene i da se družimo. Dolazi još puno, puno, puno zanimljivih stvari. Ove jesen još uvek vam ne smijem da kažem, verovatno tek sledeći mjesec da smijem da vam kažem. Sve one koji nemate Instagram, molim vas napravite si Instagram da se možemo i tamo družiti svaki dan, da možete pogledati koji serijal koji radim, na primjer sad je bio ovaj o ženskoj energiji, što je sačuvan u highlightsu, odmah na zidu, možete ga pogledati. Tako da, eto, pa se mi družimo još malo na Instagramu, jer jako volim Instagram. A YouTube je moja prva ljubav. Tako da, hvala vam svima što ste pogledali ovaj video. Ja vam želim prelep dan, prelepo večer, gdje god da ste, da uživate. Šaljem vam milijun poljubaca i mi se svakako... I mi se svakako vidimo u sljedećem videu.